Autobiografsku pesmu spremao je skoro godinu dana, a za to vreme nama se retko javljao na telefon i bio je uvek nekako štur u odgovorima o novoj pesmi. Ljubomorno je čuvao za sebe sve informacije vezane za pesmu Ego, a onda je samo za nekoliko dana zaradio 4 miliona pregleda. Milan Stanković. To mene dotiče, što si došla sa njim. Više od godinu dana bio je u medijskoj ilegali. Vešto se krio od sedme sile, ali ne i od saradnika. Milan Stanković mesecima unazad pripremao je singl koji je nedavno ugledao svetlost dana, a pesma Ego vratila ga je na male ekrane i pevač tvrdi da je više nego zadovoljan učinjenim. Mislim da se sve poklopilo i muzika, i stil, i naziv pesme, i moj karakter, i to da me još više ljudi prepozna šta od uvek želim da kažem, kako volim da se igram. Usne boje rubina, ljube bolje nego nijedne, tebe pogled kroz oblak ima, odmah naslov navede. Meni je ego s jedne strane velika prednost, sa druge strane veliki izbor problema. Milionski pregledi na YouTube-u govore više od reči. Publici se brži ritam dopao, a nas je zanimalo da li se glavnom krivcu za ovaj hit svidela devojka iz spota o kojoj pišu svi portali. Odabrali smo devojku koja mi odgovara po senzibilitetu i mogli smo da se ponašamo onako kako treba da bi uspeo spot prosto. Znači da smo našli neke samo lepe statistkinje koje će da stoje tu onako kao lutke, ništa ne bismo postigli. Nedavno se našao na naslovnoj strani jednog nedeljnika uz tekst da se pomirio sa Radom Manojlović. Nakon ovog teksta Rada je otvoreno izjavila da o bivšima više neće reći ni reč, pa nas je zanimalo da li je isti slučaj i sa pevačem. Da je više van svake pameti da to bude uopšte tema. Mnogo godina je prošlo, završili smo, pričali smo mnogo, bez potrebe, svi su razvlačili, ja ne mogu u stvari da razumem da je to i dalje narodu interesantno. Tokom gostovanja u premijera Vikend specijalu govorio je o drugarici Nikoliji i njenoj devojčici Rej, koju je nedavno posetio, pa nas je zanimalo da li sebe uskoro vidi u ulozi oca. Još uvek ne brak. A to tata, pa ja mogu da budem tata. Ja tako dobro znam sa decom da mogu da budem tata sutra. Samo je pitanje moje zrelosti, da li sam ja zreo da obezbedim to dete kako treba kad sam ja taj koji se još uvek igra. Trenutno najviše vremena posvećuje pripremama za novi album i promociji nove pesme, a ljubav neka pričeka.